Hotel Vojvodina bio je ispunjen sjajem i radošću dok su maturanti tehničke škole proslavljali svoje dugo očekivano matursko veče. Odeveni u raskošne haljine i elegantna odela, učenici su jedva čekali početak svoje posljednje srednjoškolske proslave. Pripreme su trajale pa jedno dva mjeseca i baš je bilo teško da nađem obuću, šta da ukombinujem. A kako se osjećam? Jako mi je žao što završavamo ove 4 godine. Baš smo se svi vezali i baš nam je bilo lepo i bilo je i svađa i druženja, ali na kraju svi smo super i svi se družimo. Da. Šta ti planiraš dalje da upišeš? Ja planiram da upišem višu saobraćajnu u Zemunu. Došla sam na ideju da kupimo razredno jare za maturu i to smo joj jutro se odneli, obukli smo mu suknjicu i ogrlicu i naočare. Kako je razredna reagovala? Bila je oduševljena, nije mogla da veruje, nije ni sumnjala na takav poklon. Nisam se nešto dugo pripremao, danas sam kupio praktično sve stvari, osjećaj je super i ovo je jedna velika stvar za mene. Jedan period života koji se završava i sad dolaze neke druge obaveze. A šta ti planiraš dalje, da upišeš? Planiram da upišem fakultet, ili fon ili saobraćajni, posle prijemnog ću odlučiti jedno od ta dva. Iskreno nisam se nešto predugo pripremala, bukvalno nedelja pred maturski. Planiram IT da upišem, viša škola u Zemunu. I eto, malo je osjećaj tužan zato što završam sve ovo, sve je jako brzo prošlo. Osjećaj je čudan, ali nekako lepa i tužan u isto vreme. Nisam se pripremao ništa dugo, ali eto. Reci mi, šta planiraš da upišeš? Pa ne planiram ništa da upišem, planiram neki privatni biznis. Ovaj svečani događaj bio je vrhunac njihovog 4-godišnjeg školovanja i prilika da se oproste od školskih klupa na najlepši mogući način. Roditelji, prijatelji i profesori nisu krili ponos. Uvijek ima neki lepi momenata, neki manje lepih, ali kad se sve sumira, ova generacija je stvarno ostala dobar utisak. Šta su najviše voljeli, a šta ste vi kod njih najviše voljeli? Najviše su voljeli praksu. Što se njih tiče, zato što su imali puno prakse, čak 3 dana u nedelji. A šta su najmanje voljeli, niko oni sami kažu? Pa najmanje su voljeli da učimo. Ove mladiće i devojke su zatvorili jedno lepo poglavlje svog života i krenuli u novo, nadaju se zrelije i uspešnije.